Pozdrav Peđe ovdje, dugo vremena nisam snimao o satovima, upravo je, mislim upravo, pre jedno 3 nedelje je stigao i ovaj sat. Dobijete jako kvalitetnu kutiju za te pare, neka uputstva. Ovdje stoje linkovi koji sam skidao i jedan alat koji se ne vidi trenutno, ali je jako loš. Ispod je ovdje. Pitanje je leđ dizajn. Ceo je od čelika. Jako dobra izrada. Četvorohersni mehanizam, što znači da radi dosta brzo. I za te pare stvarno taj mehanizam dobiti. Ima hak mehanizam, što znači da kada odvijete, on staje, povučete na prvi korak, staje sekundara. Ajde, stani. Evo, tako. Da može da se podesi vreme tačno. Prvi korak je datum, drugi korak je za podešavanje vremena. Ne skače ova kazaljka za minut kada se pritisne, što je dobro. Korona se, valjda se zove tako, okreće se 90 klika ima. Što nije nešto, ali je okej. Ovo je sad posvećen na Submariner Hulk. Kućište je prečnika 41 mm. Debljina samo kućište je 13 mm. Narukvica koja stiže je 22 cm. Ono što mogu da kažem, na sajtu piše da je 36 sati rezerva. Ja sa 15 krugova ovog ručnog navijanja, kod mene izdržao oko 20 sati, što je prilično dobro. Pa meni je dosta kvalitetan sat za te pare. Meni je ispao oko 4000 sa sve PDV-om. Evo kako stoji na ruci. Ima jako dobru iluminaciju koja traje pa 4-5 sati, možda i više. Jedino što mi se ne sviđa na njemu je sama narukvica, zato što nema mikro podešavanja. Morao sam da skinem 4 linka i to je knap. Moja ruka je znači najmanja, to jest moj zglob je među najmanjih 6,7. Četrdeset jedan milimetar je maksimalno što mogu da idem, a da stoji kako treba. Druga stvar, čuje se dosta. I sama ova isto se dosta čuje, ali to meni ne smeta.
prosto stvarno je sad za uživanje koliko je dobar. Ništa, to je to, ubacit ću par kadrova van što sam ga snimao i par slika. To je to. Pozdrav.